Hello, danas imamo isto jedan vlogić, pozdrav svima. Četvrtak, 1.7. Idemo lagano, nove radne pobjede, novi mjesec, nove vrućine. Tako da, vidimo šta će biti od tog svega. Opet se nalazimo u autu i danas imamo jednu stvarčicu da menjamo kod motora, ako paše, jel? Radi se naime tamo gdje se uvlači zrak. Pokazat ću vam, jel je filtar zraka motora. Pa ćemo to promijeniti, ja vam ovo nisam našao, naravno zašto bi našao, našao sam u Kini. Jel došlo je za 2 nedelje. Pa ću mi to probati namontirati, ako paše paše, ako ne paše jebi ga. Tražit ćemo drugu alternativu, a što se tog tiče mogu iskopčati i baciti napolje, jel? Da vidite kako je to, evo ovako. Na kopčici, to jest vamo treba da uđe, a meni, šta je meni puklo, meni su pukle ove, pukli su mi nosači tamo. Kako, šta, nemam pojma, nije bilo labavo, jedan put je to postalo labavo, jel onda sam ja skontao da se previše drmao, pogledao i na kraju vidim da je puklo ovo. Sad se prebacujemo lagano. Se ovako idem. Sad se lagano prebacujemo na haupu. I onda se kod motora. Znači, čemu se radi? Radi se ovo. Ja njega mogu skroz izvadit, sad ne znam koliko se može vidit. Vidite tu da je zveknjen nosač. Sad ja moram skinit ovo koliko mogu skinit. Skinit ovo koliko mogu skinit, pa ću vidjeti šta ću. Jel? Dalje, ali pre svega moram poskidat ove plastikice da mi ne smetaju. Ćemo tu staviti telefon negdje pa ćemo vidjeti kako će, šta je. Krećemo lagano. Da vidimo šta trebamo skinuti. Znači kopčice. Tri kopčice. Ovo ide vam. Titeratotun. Vamo dve kopčice. I dole su dve kopčice. Sad ću ja tako ovo izvući. E tako. Tu. Da li ću moći? Naravno da neću moći, morat ću morat filtr skiniti. Kurac, nije tu tešao cigar bavio moj. Idemo pod ruki. Ide. Sve popucalo u maternu. Turimo ovdje. Može i ovako malo ukrivati. Ne moram sad skidati komplet sve. Dobit ću slon živaca. Sad ćete da vidite. Znači ovo je stari. A ovo je stari i novi. Koliko je to isto? Trebalo bi biti. Znam što ovaj novi, čitavi, nije prljav. Idemo probati ga gurat nazad pa... zaboravio sam i ovu stranu diza. Da, to je to. To je tu isto. Znači evo, skinio sam. Mnogo je prljavo. Jel, ali to nije toliko bitno.
koliko je bitno da njega vratim vam na mjestu. Što se tiče toga, ne mora to ni imati tu, ali ajde kad je već. Kad već to ima, pa nek ima do kraja. Šerafi su čitavi. Lagano. Uđe daleko. Nije koliko se vidi. Lagano. Vam sjelo. Ajde kurac. Ljudi moji, pa ovo kao oriđiđi upalo. Ićemo da vratimo. Tako, i ovo. Inače da ga zavrnem, ovo mogu vratiti kasnije. Meni je bit da ja njega sad zvrnem nazad. Jedan smo vrnili. Sad ja ne vidim vama. Glupo da ide preko ovog kabla. Ima tu kabel kad haubu otvoriš da ti svijetli. Ima glupo napravljeno. Ali nema veze. Njega prvo prstima malo, kaže prstima uvijek prvo bolje, pa onda ide dalje. Vrn ga, kaže, do kraja. Neću mu previše stiskat, ili opet da ne pukle kopče glupe. A ovo već ja zalep nazad. A vamo, ko da malo ne seda, ali na ovu stranu nešto zajebalo. Ali sve u svemu. Sve u svemu to je dobro. Vrnimo nazad. Sve.
sad se ne drma. Zraka ima, vam će da puše. Vam ga je stislo. Tako da to je bilo to što se tiče. Znači, zamijenili smo. Izvučemo ovaj stari. Izašao napolje. Sad smo gurali ovaj novi. Znači, sad se samo malo drma. I ništa strašno. Još možemo malo ovaj zategnuti vamo. I to je to što se tiče. Što se tiče ove mašine. Tako da, ljudi moji, zamijenili smo taj deo. Ovaj. Njega ću oprat. Još. Ovaj kako budem oprao. Ovaj kako budem oprao. Pokušat ću ovo nekako zalepit. Pa neko stoji. Jebi ga. Glupe plastikice. Evo. Šta sam još promijenio. Ovo je originalni ovaj. Naslon za ruku. Jel? Standard vamo pukne. Ona mala glupost. Ovo je sad novi. Znači, brutalan, lakši, jezdan ista boja kao kod sedala, ali nema veze. Ovaj to vam nisam snimio, svi znamo kako to zameniti, jel naručio sam još neku glupost za radio, ali to meni očigledno neće pasat. Tako da, ovaj, to je bilo to za ovaj vlog. Ovaj, zamenili smo ovu stvarčicu, to koliko sam ja pričao sa ljudima, kao ništa ne znači. Ovaj, sve je to, ajmo reći, skoro pa nije bez veze tu, nego ono, ništa neće posjetiti tim, da li ga imaš, da li ga nemaš, da li to radi kako spada, da li ne radi. Svakako on tu dole opet pušta zrak, nebitno, jel da ne dužim, ja pojma oko toga nemam nešto, niti znam, ovaj zna ko znam. Tako da, to će biti to za ovaj vlogić, pa se gledamo u narednim streamovima ili narednim vlogovima. Ćao.